slušajte Rock Maraton u klub 072 večeras u Zenci. Između ostalih nastupa je band Dubler, band koji svira po Zenci neđe zadnje 2-3 godine, čini neko jezgo zečkog rock'n'rolla i neki ti stvari u Zenci. Nama je drago što nastupamo pred ovako dobrom publikom večeras. Organizacija je super, ozvučenje je kako tako dobro. Šta da kažem, ono što bi se reklo, što više ovakvih stvari, svirke uživo, okupljanja bendova s različitih strana ove naše države, to je to. Dobrodošli na drugi Heineken Music Fest. Šta još da kažem? A to je to. Što je dobar provod, ostanite još malo, evo i mi ćemo malo se igrati. Biće dobro. Samo nešto ka, svaka čast i ljudima iz Banja Luke, mi smo odavno čuli ovakvu dobu svijetu.